vrati u morski medvedski krug pre nego što se vrati. Da, morski medved uvek napada dva put. Jeste li poludeli? Krug u pesku neće zaustaviti to čudovište, bežaću! Ne beži, medved tu mrze! Hvala na savetu. Od hrama ću do kuće. Ne! Hramljanje mrze više od trčanja. Onda ću morati... Trebalo je da te upozorim na puzanje. Sad uradio. Izgleda da mu se jednostavno nisi dopao. Pretvaraj si da si neko drugi. Evo, nacrte krug. U redu. To je bila elipsa. Mora da bude krug. Pomirite se. Upalilo je, spasli ste mi život. Da, ura! Da, drago mi je da je dobio morski medved. Krug nikada ne bi zadržao morskog nosoroga. Šta njih privlači? Zvuci morskog medveda. Dobro je što svi nosimo gaće za odbijanje morskih nosoroga. Za ne, Ligislava? Da, kakve gaće?